Pa mislim da je ovo bilo predodređeno. Onog momenta kad sam se odlučila za muzičku akademiju, uopšte više nisam razmišljala o tome kakva bi bila u nekoj drugoj profesiji. Jednostavno, to je bilo ono čime se ja želim baviti u životu i način na koji želim ja da rastem kao osoba.